ktoré je len oprota Mateja dolezí. Hej, Boga mi jeste. Hej, proto! Proto, moj činiš voliko, od Šapca se nismo vidjeli. Kad nas i onoj slobodi i slavi, stigla velika propast i padenije. E, proto, moj dobri proto, groznije, grdnije i sramotnije nego je negda bilo kosovsko. Govori. Čekaj da pristanem. Nemam ja kad čekati, govori, proto moj. U manastiru Feneku nađoh od Austrije zatočenog vožda Karađorđa i sve izbegle vojvode. Tad me vojvode bez vojvodstva poslaše u Beč, gdje se činio kongres svih careva i vladalaca evropejskih. Da kažem Evropi srpske muke i stradanija. Čuli Evropa ona za naše jauke i mi smo pisali da čuju evropski kraljevi i carevi iz kakvog smo stradanja ustali da nas podrže i zaštite. U Beču sam sa Dimitrijem Davidovićem i Dimitrijem Frušićem načinio tri jednaka prošenija. Za Austrijance, za Ruse, za Pruse i za Engleze. Pomože, proto. Blagoslovi oče, proto. I mi smo proto pisali, s najvećom nadeždom. Moler je kitio prošenija naša caru Francu, knezu Meternihu, ratnom savjetu austrijskom. Išao sam od poslanstva do poslanstva, obijao pragove. Od Rusa Prusima, od Prusa Austrijancima, od Austrijanaca Rusima, od Rusa Englezima, pa opet. Jedva da mi neko odškrine vrata da primi prošenije. A mi smo ti odavde sa Zabrežja pisali kako smo uzeli Valjevo, Rudnik, Kragujevac, Palanku, Jagodinu, Palež i druge palanke. A da dosad ni 50 ljudi poginulo nije. A da je Turaka preko 2000 već palo. Sva ta prošenija sam obnosio dodajući svoja. Išao sam po odgovore kojih nije bilo. I da Bog da steknemo bar jednog zaštitnika od njihovih vladara. Bio sam, čini mi se, kod svakog Rusa u Beču. A možete misliti koliko ih je kad je tu car Aleksandar. Ni od Rusa činiš voliko ništa, a? U stvari, oni su sve činili da ne dođem do cara. Oni će umjesto mene. Jedino mi je grof Kapodistrija, carev ministar inostranih poslova, rekao najzad da će carski poslanik u Carigradu pitati u velikoj porti kakav to rat Turska ima sa Srbima protivu propisa o miru Bukureškog traktata. Pa, Bogu hvala, i to je nešto. E, za tu ćemo se Slavku grčevito držati. A ostali, šta kažeš? Ništa. Ja sam od carskog dvorskog savjeta tražio da nam vrate onih u Austriju prenesenih 8 tučanih topova, sve puške i drugo oružje koje je od izbeglih Srba pokupljeno. I šta ti reče car, činiš voliko priče? Žalio nas je što smo u jadnom stanju. Ako, to je dobro, to je dobro za početak. Odmah je bio protiv naše nove bune. Veli, vi ste uplivali u jednu mutnu vodu iz koje ćete teško isplivati. Kažem, mi smo iz velike nužde u nju pali. Pa to si mu dobro odgovorio, dobro. No, kaže on, ja vam ništa pomoći ne mogu. Ja sam sada u prijateljstvu sa Turcima. Vaše veličanstvo, vratite nam samo ono, nije mi dao da završim. E, da vam dam puške, pa da pucate na Turku. Da, i na tome ostalo ste, jeli? Na tome, sa svima. Niko neće našu muku da blaži.